Dobro je, evo još jedne godine, razumeš. Došli smo gde obično svake godine proslavimo 1. maj. Doduše malo u smanjenom obimu sastavu, ali bitno je da se mi lepo provodimo, da tu je roštilj, tu je sve što inače svake godine imamo. Ja mislim da ovo nema nigde. Kako idu ti ćevapi? Odlično je. A? Evo je stava gotovo. Ojojojo. Jedva čekam. Aha. Odlično ide. Ide op, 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 sam ide. Ja ti pomaži gari? Ja. Ili čeka da budu gotovi ćevapi? Da vidimo šta ima za sto ovde. O, Boga mi, pun sto. Sto je pun. Svaka čast, tu je rakija, tu je vino, tu je pivo, tu je sok. Stolice za sedenje. Posebna rakija za pravi. Dunjevača. Da, Dunjevača, da. Pa tu su i ovce, a? Jo, jeli, koje ćemo jagnje za Svetog Nikolu? Biraj. A, da, biram. Ovo što je već. Hoćemo na ražanj da ga pečemo. Na ražanj. A? Da. Nego šta? Dobro. Hoćemo ovde? No. Samo morat ćemo da poranimo malo. Ovaj. Dođi ovaj. Samo u mena. Živimo krećemo malo. Malo je žešno. Dobro. Dobro da ja, dođem, da ja malo pomognem, va. Evo ga i drug Tito ovde. Opa. I druga Tita. I drug Tito vidi na vratima. Dođi. Dobro. Tu je gari, tu su ćevapi. Da vidimo kak. Oj. Evo ti prođe ispred kamere. Evo ti kamera. Čekaj. Ne uzmi, gledaj pa ćeš ja ovde sad kad budem, ti me nađeš. Čekaj. Eto ti gore zakačena. Alo, zakačena gore iznad glavu. A, ovde? E, tu. E, dobre. Jel dobri, a? A, dobri. Hoće da ih... Daj šerpicu. A, šerpicu. Daj šerpicu. Dobro. Sad ćemo. Šerpica da se vadi. E, ide po šerpicu. Krenje gore pa će da isključim i to je. Čeji traktor da slikamo. Dobro.